sve je zanimalo da li je Jovana Tomić Matora bliska sa porodicom Đogani u inat bivšoj devojci Sanji Stanković. Ona je sada priznala zbog čega se druži sa Anabelom i Lunom. Ja nemam u sebi inat da nekog pravim ljubomornim, to je dečije. Inatim se za neke druge stvari, na primer za trening. Anabela mi prija da popričam sa njom, ne osjećam negativnu energiju sa njene strane, ne komentarišemo njenu temu. Prija mi od srca se izvinila, ja to umem da osjetim. Možda ćemo se nekad i posađati, ne znam. Što se tiče Lune, možda kada zablejimo u društvo ne provodimo vreme zajedno. Nikada ne bih uradila nešto što bi Sanju povredilo iako nismo zajedno. Volim je najviše na svet, ne mogu sebe da zamislim sa nekim drugim. Trebalo je da Sanja organizuje ovaj moj rođendan, ali eto kakva je situacija. Volila bih da moj Cile to organizuje i da skuplja te čestitke. Imam osjećaj da je ceo svet ljut na mene. Volila bih da mi se brat javi, da mi Nikola objasni o čemu se tu radi, jer je Sanja rekla neku stvar. Bez obzira što Sanja i ja nismo zajedno, volila bih da njenoj mami čestitam Božić. Rekla je Matora kroz suze, pa je zbog toga verovatno i napravila lapsus jer je trebalo da čestita Uskrs.